rad će uskoro biti javno objavljen. Jedini vodotok koji je katastrofalno ugrožen, to je potok, odnosno kanal Gabrovnica koji izlazi iz rudnika Gabrovnica dalje u Tatrašničku i Crnovršku reku. To je onaj deo prema Knjaževcu. To je prema Knjaževcu i to je voda koja izlazi iz rudnika i pokazuje šta mogu da budu proizvodi pored ekonomske dobrobiti od nalaženja uranijuma i prodavanja uranijuma. Mi smo dobili jedan potok koji ima ogroman procenat uranijuma, bora, stroncijuma, olova i još nekih elemenata koji direktno ubijaju živi svet. To voda nekako istrpi, ta količina nije velika, ali dobro pokazuje šta možemo da nađemo u utrobi zemlje, osim ekonomske blagodeti. Svi ostali vodotokovi su, tako reći, perfektne čistoće, osim što je veoma povećana hemijska rastvorenost gvožđa. I sad Visočani imaju još jedno pravo da kažu da su železni ljudi. Jer piju... Ali to je priroda tako udesila. Priroda je tako i organizmi, ljudi i priroda su navikli na taj procenat gvožđa. Svi parametri su u okviru standarda i može se reći da je to neko nulto stanje na koga ćemo, u odnosu na koje ćemo moći da kontrolišemo bilo kakve kasnije promjene. Kad govorim promjene, kažemo promjenama na gore, jer na bolje ne može, od ovog bolje ne može.